Nenad Čanak je ocenio da je bojkot nova, ali znatno opasnija verzija belih listića. On misli da je Sergej Trifunović novi Beli Preletačević, a Vuk Jeremić novi Saša Janković i poručio je onima koji su za bojkot da sa takvim ljudima i bojkotuju izbore. Da li se i šta se bojkotom od strane dela opozicije može promeniti, glasilo je pitanje koje smo postavili glumcu Svetislavu Gonciću. Mislim da ne. Mislim da ljudi koji imaju kritičku distancu i spadaju nekakav intelektualni korpus Srbije treba da, ako već vide da nešto ne valja, pomognu da se stvari koje ne valjaju reše. Direktnim sukobom i u stvari samo čine da na taj način potvrđuju da su superiorni tako što omalovažavaju drugu stranu i tim omalovažavanjem ništa dobro neće doneti. Zalažu se za jedan koncept koji zaista pripada po svojim atributima prošlosti, a vreme nije vreme da se okrenemo budućnosti. Mislim da samo zajedničkim ovaj narod je jedan, ima istorijsku priliku da nastavi jednim modernim putem, da stvara jednu državu koju možda u poslednjih 50-60 ili koliko godina nismo imali prilike da nastavimo, nego smo na kraju krajeva i na neki način i prekinuti željom ili ne željom nas samih. Međutim, sada mislim da je stvar u tome da postoji jedinstvo. Jedinstvo naroda, našeg naroda, jedinstvo u ovoj zemlji je, čini mi se, najvažnija stvar. I ne razumem one koji su spremni zarad svojih nekakvih ciljeva, interesa, da tako jedinstvo ugrožavaju, da stalno podstiču nekakav govor sukoba, mržnje i neslaganja i tako dalje. I stalno se spinuje ta priča da u stvari druga strana to radi i tako dalje. I u stvari mi u toj njihovoj, kažem, opozicionoj negativnoj refleksiji treba da shvatimo posredno šta oni to dobro misle. Mislim da je najbolji način da to što dobro misle i delom pokažu i da prestanu da se bave ovakvim vrstama aktivnosti. Dakle, jedinstvo je ono što, ja mislim da većina i najveći broj građana to shvata, čak i oni koji ne razumeju to negde osjećaju, i poenta jeste u tome da nas samo jedinstvo tu može održati kao zemlju. Prema obavljenim istraživanjima izborne sondaže pokazuju da opozicija ne može da se pohvali mogućim uspehom na izborima. Rejting pojedinačnih opozicionih formacija i njihovih lidera jedva da povremeno dostigne dvocifreni broj, dok većina njih nije ni blizu izbornog cenzusa. Istovremeno, podrška vladajućoj koaliciji je konstantno nadpolovična.